Čuo sam od gospodina Živkovića da nastavljate tradiciju uspeha naše dece iz ovog okruga. Pa eto, trudimo se. Ja sam iz Bele Palanke, iz osnovne škole Ljupče Španac. Imali smo solidne rezultate, čak i plasma na evropsko takmičenje i na republičkim takmičenjima. Trudimo se da održimo još to interesovanje kod dece. Jeste da pomalo opada, ali još uvek ima dobre dece. Talenti gde malo treba da se podstaknu, da se iskažu u punom sjaju. Tako vi predajete u školi? Predajem tehničko-informatičko obrazovanje i informatiku i računarstvo u Bele Palanci. I ovo je više vaša ljubav prema ovome nego bilo kakva obaveza? Jeste. Zato je i mnogo lepše, zato su i rezultati bolji. Jeste.